Ja sam vama rekao što ja mislim. Zlato, bratice, iz dva svjetska rata. To zlato je, sad ću vam reći koliko tona. To je 300.000 tona zlata, oteto od Rumuna i nas. Znači, po 150.000 Rumunima, 150.000 nama. Rumuni smo dele sa Bugarima. Mi smo uvijek imali više zlata zbog kralja Dušana. Zbog kralja Dušana. Empire Dušana. Znači, cara. Pardon, cara. Morao sam sad razmišljam gdje da skrenem, pošto ću skrenem do druga, on drži Graonu. Jedan pozitivan dečko, jako nije mrava zgazio, ja bi ga za gradonačelnika Karlovaca. Sad ćete vidjeti oko on kući, pošto stalno je zauzet, on je jako inteligentan u kompjuterskom smislu, nenormalno. I jako pozitivan lik. Ovo, sad će vam to izaći, ovo ne moramo sučavati. Pošto je ovdje prva kuća, ćao mi ćemo, jesi ovaj? Evo, ja malo nešto snimam. Ovdje vam je prvak u kontaktu Sveta, Jovica, i njegov brat prvak isto Sveta u boksu. Oni su tu. Oni su stara familija Njegoš, Petrović. Znači, ja sam ponosan što sam njihov prijatelj, iako ovaj malo stari ima malo neke probleme kroz život. Matlatirala ga je milicija, ima je tuču s milicijom, tako, a dobro, ne daj Bože nikom problema. Svi imamo neke male probleme. Nećemo problemima, ovo samo snimamo u cilju, znači, edukacije, u cilju edukacije, kako se treba ponašati u Srbiji, da ne treba razvodnjavati budžetske pare i ovaj, i tako to, i tako to. Dado, e, Mićo, što ti, kako si? Što ti da budeš gradonačelnik u Karlovcima? Nećeš, ali imaš neki predlog za mene? Ne. Iskreno te pitam. Kakav predlog? Daj mi nekog Karlovčana, koga bi ti? Nekog onako koji bi to znao da vodi, ko čovjek? A, čuj. Imaš neki predlog, vidio si ovog strikerija, on će voditi na ih sad, on je mlad. Pazi, ali... I Pavličića ja znam, sad ovaj mi deluje zbiljnije da će bolje. Sad ti hvali Filipovića, lepo vodi Karlovac. Tebi je to lepo, evo? Ne, iskreno te pitam, te dobro vodi Karlovac. Ja sam baš sad snimao dvorsku baštu, otišao 42... Ne vodi lepo, evo? Nećeš da kažeš, dobro. Idem da snimam u najstariju crku do tebe u Karlovcima, nisam stigao snimiti u gimnaziju kako je ronula. Znači, objekti koji treba da se revitalizuju, ne revitalizuju se, a recimo onaj tamo na ulazu Stražilo napravio ulaz sebi bolji asfalt nego državni asfalt. To je malo parodija. A obećao sam pre nekim serijal, ispravljajmo Srbiju 333 se zove serijal, znaš, i onda snimam tako te nepravilnosti, na primjer, dva put isti put pravi u ovoj ulici na ulazu u Karlovac. Kako možda? I onda Dule Milosavljević me poziva kući, pa frajera, ako Dule ćeš da vadiš pištolj, misliš vojno lice, nemoj da se oživljavaš, brate, ulogu, nismo ratni film, nije ovo pisani, da ti se ideš brzo, šta? Ne, kao ja, ko je bolji od Milenka, vi bi svi proti Milenka. Rekao, šta, kad Milenko ode, tebi četiri funkcije, odošle ti, dva sina, tvoja i žena, odošle svi sa državnog budžeta, s tog bojiš? Što si otvjerotio tako da belo državni budžet? Ajmo se malo menjamo, ja tebi se cijelo dve ljede, každa ulaj se menja. Pa ajde ti samo na reč imati ja. I znaš šta me uz to da ubedi? Da nije kupio računar od mene. Ko kad bi ja sad tebi rekao, Dado, ja nisam kupio tebe igrice da se igram igrica. Ono kad sam smelo, kad je ovaj, u vladi rečeno može snimati jedan primjerak. Dva kad imaš, to je već kopiranje, tako? Eko, kad bi ja sad rekao tebi, nikad ja nisam u životu igrao igrice, a to, naprijed nisam igrao igrice, nisam pravio igrice, nisam zelo se igrao. Ili nikad te nisam pisao za neke savjete na kompjuter, pa lago bi, lago. Dule, meni kaže, kupio drugog, čak je našao i zameru neki žitac, on je kupio računar od tog drugog, nije od mene. Ostao mi dva put po 2000 dužan, nema ni to veze, izvješ. Znaš šta je meni samo bio cilj? Meni je bio cilj da objasnim Dule, to da Dule mora shvatiti da Karlovci kao najstarija opština treba da ima internet od 120 MB u brzini do 140, treba uploadi na 80 ili 62, znači tri ponude, i ono socijalno bar, ili ja tu, znači 20 brzina. Šta će to Karlovci? Treba. Znači, ti imaš ti ponude, wireless, ovi internet provider. Zašto misliš da to ne treba? Zato što... Turističke organizacije kad dođe, kad ona se umreži laptop, ona će brz internet. Imaš ti dole u centru wireless. On je brz, koliko on brz? Dovoljno. Koliko to? Da otvoriš Facebook. A, ovo upload? Oni traže upload. Ono hoće što je snimila HD tehnologijom da uploaduje na svoj sajt. To. Sad to radi turistkinja. Kuće, jebi. Neće, neki hoće odmah. Ima, stvarno koji hoće odmah. Jebi ga, znaš kako ti gledaj da platiš. A, misliš da platiš? Pa, normalno. Ćeš da ti kažem rumunske cene. 120 MB upload 40, znaš koliko u Rumuniji? 11 eura i 45, da ti dam sajt? Ješ da ti dam sajt? Nemam ti račun, pogled cenu u Nemačkoj. Koje Nemce? Čuš što je danas Nemac rekao? Nisu. Šipzarima daj Kosovo da budu republika, mi ćemo vama dati da uđete da vam dajemo kredite u Evropsku uniju. Nama ne misle davati pare u Evropsku uniju, će kredite, a djecu da nam uzimaju smart tehnologiju.
E sad sam, ali su Šulc, od moje žene, pra, neki rođak, pitaj Boga, to je Bokojna baba imala u Zagrebu dve apoteke. Znači, pa znaš šta mi kaže moja žena? Ma Šulc, nek popuši kurac da izmjenu sad ovaj knjih. Znači, zamisli šta je rekla, jer ne može da napuška, da ona kaže možda, ona je tri mafijaša u krčedinu i stuko moja žena. Skočila peli mene da tuku, sin mu oborio računa, polomio računar kuler. I on mene napada sam ja kriv. Pa može biti čovjek kriv za polomljen kuler? Može. Ja kriv što je njemu sin se bio igrovi i je tek priznao posla. Nisam ja ni bio tu. Ja sam samo pozvan da strada. Neko mora stradati, razumeš? Tako da, nemaš ideju za gradonačelnik. Ne, iskreno te pitam. Rekao si Lošija Filipović, nešto je uradio, nešto nije. Za koga si? Podjedan. Ja ću ti reći za koga sam ja, sad ovako, na brzaka, pazi brzaka. Jel dobro ovo što sam parilno gore, ovaj debiljuca, sudija, odgojka? Ja čovječ, jedan stvar, samo jedan čovjek. On je organizacijan dobar čovjek, šta mi što je? Ne, mislim da ne, neš, niko. Ili ovo sad udara nešto ima dva fakulteta, Jovičić. Šta kažeš da je Jovičić? Niko. Imam ja fakulteta, pa ćemo tako da gledam nešto. Pa uzmi pa vodi. Ja znam da mrava ti ne skada, ja znam kakav stilik. Ja tebe poznam kakav stilik. Karlo se mogu samo pored tebe da cvetaju. Jednu stvar, ako ti vodiš on brod koji je u dobrom stanju. Pa biti ovo u dobrom stanju, ali nemoj tako kod Dinkić i ta ekipa 300.000 eura, ono 40 se potroši, a negdje nestane razlika, pode razlika pita Bog. Možda i krpila penzije. Ko to zna, ja neću grešim dušu, negdje nestala. Znaš, ne znaš ti odeti je čovječ, ovdje novci nestaju se gbi. Znaš kako? Da. Znam, to se sad. Znaš šta sam uradio VIP-u? Karticu sam skrio, ali znaš kako skrio, ostavio u rezervi karticu, da kad me zovnu na suđenje, sve dokaže. Pošto je VIP napravio jedno 10-20 prekršaja prema meni, znaš šta uvek kaže? Ćute. Pa da jednom priznajte i posle 20 minuta, znaš šta mi kaže? U hodu ćemo ispred grešku. Pa što je od vaše hoda? Ne mogu ja s vama šetat, nisam ja vama devojka ili momak. Nisam ni momak i devojka, bre. Ja sam vaš konzument, ja hoću uslugu. Nema usluge, raskida se ugovor. Nemoš ti meni da naplaćuš za skidanje. Ako si prekrši... Ne, ako prekrši... Znaš koliko me je rekla? Prvo, 19. Sada smo smanjili boje se, bre, država će ih išutirati. Napravit ćemo mi mobilnog operatera opet, vidit ćeš. I bit ćemo najpovoljniji. Čekaj, samo da se navučemo ove malo. Da malo uložimo novca. Da, ali ko će to napraviti? Jebiga, nećeš ti, neću ja. Nećemo ja, ti, ali vidit ćemo. Pa što je danas izjava, Dana? Sam sebe neki imenova za direktor Telkoma. I znaš šta mu je rekao ovaj ministar odbrane? Kaže, on to samo može biti u snu. Zovem si kako smo mi zemlja, svako izmišlja sebi funkciju koju hoće. Koga bi ja sad rekao, ja hoću da budem predsjednik sveta, idem ja gore. Ujedinjene nacije, sedem, izbacim onoga Jeremića, Sluka. Aj buči ti Jeremiću na Koponik i tamo malo sunče se. Zamislio, i sad upadnem u Ujedinjene nacije i proglasim se predsjednikom sveta. Oborim sve granice, opor, sve poruši. Znači isto tako, da se ja tako ponašam. A mogu... A čeva, kao ne mogu da imam 20.000, 30.000 super specijalaca. A? A da imam, recimo. Koji jedan može da se taba sa njih 100.000. Šta mi što? Pa znaš koliko je? Dva čovjeka uvedi svijet. E, samo moment. Znaš šta kaže? Jednu stvar. Kaže. Svijetom. Ne vladaju niko ili svojih. Znam. Nego vladaju niko ili svojih. Znam. Znaš ko vlada? Ne bi vera. Pričao sam ko vlada. Vladaju ljudi koji ćute. Znaš da ćute po sebi. Jedan na daljinu ubija ljude. Pazi njegova specijalnost. A drugi šta radi? Drugi mijenja mislima ljudima. Ceo život su to studirali. Oni su članovi neke organizacije i kad sam njima objasnio sam hakerski napad u 200 dana u Telkomu Srbije, da nije sigurna mreža, da su švabski serveri, špijunka i loši i da su zakrčeni saobraćaj punima tih spamova, onda su oni meni progledali kroz prste, aj selektuju moju poštu. A mene baš briga, imam direktne linkove pa direktno komuniciram. Znaš što direktni link, direktno na kuću, hvala. Ne šaljem na radno mjesto. Na radno mjesto imaš svako. Šaljem direktno kući. Kako se zove? Što ja kažem, zaraga uvijek postoji. A što snimaš toko noći, što snimaš toko dana? Ovo svetlo je ova bandera ispred crkve, mislim, snimio sam ja tu crkvu preko dana, ima snimak u Karlovcima, tri snimka, baš kolaš snimka u Karlovcima, lepo. Ja sam baš urio kroz Karlovac, kao turista. Ja sam malo više, treba sam onih ispod. Ovo je kraše, ne da mi vidi zezno, 5 megapiksela piše, znaš kako snima smart. Još ovi idioti na YouTube-u namjerno se trude, a pazi kad kraljica Elizabetu snima i tako nešto, uglancaju snimak, njoj se vide zenice. Boje se kraljice, znaš kako se boje kraljice. A kad nešto snima ovako moje, tako neke glupe. Ma, znaš kako ga obore snimak. Naprave snimak, ko oni snimci iz 1000. A hoću developer da se prijavi. Znači developer, prijavim karticu da ide makar, da mogu da neko kapne nešto, brate. Ne daju Srbima da rade, ne daju. Ne, nešto napišem. Kao naši sadržaj, pa ko ovo je Evropska unija.
nisu prilagodni. Kao što vi kažu, priznajte Kosovo, daće nam Evropsku uniju. Pa daj Švabe, vratite zlato iz Bosanska rata, pa ćemo mi priznati vas kao državu. I Evropsku. Na primjer što kažem, imaš ljudi koji zarađuju lepe pare na YouTube-u? Na Srba malo. Nađi mi, molim se Srbina, dodajem kod njega da mu ja dam 100 eura. Evo, ja ću se grebati.